Članica predsedništva i glavnog odbora Srpske napredne stranke Maja Gojković i predsednica gradskog odbora Srpske napredne stranke Užice dr. Jelena Raković-Radivojević razgovarale su sa ženama iz Užica o svim važnim projektima i investicijama i njihovom značaju za dalji razvoj grada. Sve su se interesovale za projekat Prestonice kulture Srbije, kada počinje, dakle 21. marta, i sve žive prosto za taj projekat. Veliko uvažavanje imaju očigledno prema vašoj gradonačelnici, svi je hvale i sviđa im se prosto taj ženski princip i snaga da se mnoge stvari u Užicu u budućnosti menjaju, ali same kažu da se već dosta toga promenilo i da Užice na neki drugi način počinje da živi i da diše i da se to oseti. Velika je stvar što vlada Srbije prosto od Užica pravi regionalni zdravstveni centar ovde, da će uz Kružice dobiti dva mamografa, da će stići dve magnetne rezonance, što je izuzetno važno i što se mi pokazujemo brigu prema zdravlju čoveka i da je čovek u stvari na prvom mestu ispred svega ostalog. A ono što je nama, svima, Užičanima, važno i bitno je to da kapitalni projekat obilaznice oko Užica je krenuo, vredan preko 30 miliona evra, a ono što je isto važno, projekat nacionalnog značaja svakako je i rekonstrukcija i dogradnja zdravstvenog centra, da izrada projektno-tehničke dokumentacije je pri kraju, tako da početak radova projekta vrednog preko 80 miliona evra očekujemo u toku naredne godine. Želeo bih da se zahvalim svim ovim ženama koje su danas došle, odnosno večeras došle, koje su svoje vreme prilagodili ovom današnjem druženju. Pored svih svojih porodičnih i poslovnih obaveza, su tu da pričamo o našoj budućnosti, odnosno o budućnosti i našeg grada i naše Srbije. Iz tog razloga se nadam da će upravo sve one koje jesu snaga ove naše države podržati jako listu Aleksandar Vučić, Srbija ne sme da stane, 17. decembra. I upravo jeste naša snaga ove naše države, ove naše Srbije i u ženama.